Upalili se, Malkić. Evo, upalim. Upalili smo se. Imamo baterije za 3 sata predavanja. I onda sve dok ne stanu baterije. Ne baci, da mi iskoristi. Znači ovako. Znači imamo baterije. 2, 4, 6, 8, 10, 13. 13 komada nas i ja pola. Drugari, jučer smo imali priču, pa onda posle smo imali zahtjev da se priča nastavi, ali bez naučnih, visokointelektualnih komentara. Zato što narod imao pitanja koje nije htio jučer da postavi, zato što ne stigne da pita, već odgovor stiže sa nekog kraja. Eto. Gdje smo stali jučer ili koja pitanja smo imali? Dajte ovako, vi pitanje, a odgovore tako ćemo i da vozimo. Pa biste bili uvazni nešto najkraće moguće. Roza je bila prisutna, ja mislim. Samo roze, evo, samo ja mislim. Makar nešto, kako biste vi počeli čemu. Šta? Šta da ponavljam? Ajde da ne budem ljubazan. Ajde da ne budem ljubazan, ponovit ćete sami. Ne sjećam se, gotovo. Prošlo je, Roze, prošlo, gotovo. Sve što je prošlo. Za tebe će biti najinteresantnije. Sve je ovo novo. Nastavljamo priču od jučer, mislim, sad sa pitanjima. Ko hoće da krene? Nema Zdravka Linko. Da, narod se zbunio, nekad nema Zdravka i ništa nije zdravo više. Pa valjda jučer ste imali pitanje, pa sam ja tako čuo, a danas sve jasno. Nije mi jučer bilo sve jasno. Jučer šta? Nije mi jučer bilo sve jasno. Pa Zdravku je bilo jasno. Da, Zdravku, da. Ja sam poslušala Kako ime? kad su se vratili ponovo. Vučko. I onda ispada da je to misliti, u stvari to su samo signali. Trebilo misao, dobro, koji je isto dekodirana forma da svest razume. Pa je to kao bilo, kako sam ja shvatila, od ranijih predavanja. Ovo je sad updateovano, da čak i beba misli. Ako se zanemari svest, nego ono što se dešava u mozgu, prima signal. I obrađuje njen mozak, ali ona nije toga svesna, Tako smo nekako rekli jučer. valjda, ako smo dobro razumeli. Ti si snažna, ponesi onu tablet. Šta treba se ponese? Snaga, ma ne to! Nosi bombone, vitamine. Ti si snažan, ponesi vitamine. Imamo evidentirane zapravo. Imamo na Se čulo se? Gdje će mi staviti? Dobro. Obrni. To je treća noga. Pa ćemo treću nogu. Sve dobro. Šta mi imamo? Znači mi imamo bebu. Da postavljamo pitanje, da li beba ima svest? Ja mislim ne. Nema. Odgovor bi bio ne. Ima mogućnost Odgovor razvoja je svesti. ne, zato što svest je Ne radi se. Da je to neka kategorija koja se razvija tokom vremena. Ali, zar nismo rekli da ona ima sposobnost samo, ona ima samo tu funkciju, sposobnost razvoja, te neke svesti. da li svest ima?
Ne, zato što još nije ustanovljeno. Aha. Društvo se nije nabacilo na nju još. Ne samo društvo, uzrast i sve. tako dalje, sve i svašta. Priroda mislim da nema koja poređenja. do određenog stepena, ali tako? Nije imala iskustva. Nema sa čim da poredi, nema komparaciju. Nema iskustva. Znači, Inače, svest nije formirana još uvijek. Svest. Da li beba misli? Dakle, misliti ti signali svi koji dolaze, što rekao ste juče, onda misli. Onda misli. Ako je misao, Ali nije koga sve. nema sve to ne može da bude, ali mozak radi. On prima sve signale. A zar je jučer neko pričao o odašiljanju? Pravilno. Znači, misliti i svest nisu iste stvari. Svest, apsolutno različite stvari. Beba cvijeta raste, onda dobije iskustvo na razne načine i evo se formira. Svećate, ja sam to pokazao. Zamislite kao ova grana. reka je tako kako teče njena analiza, na primjer. Znači svest. Nije važno. Ovo je, znači, forma svesti. Ili bregovite reke. Da. Evo, tako, na primjer, teče ta reka. To se zove svest. Zašto se tako formiralo? Zato što se tako formiralo. Sad, dođe vreme, beba ima svest. To je način, to je geografija kako teče ta voda. Čvorovi. Pitanje, da li se svest menja sa vremenom? Ona se formira, Da. pa se formira. Da li se sad menja posle toga? Mislim da na osnovu nekih iskustvenih normi da se mijenja. Šta se menja u svesti? Dodaju se neke druge oblasti. Podaci koji obrađuju. Dodaju se neke druge, kaže, obale. Znači, neka nova otvetljenja. Da. Može da poredi stvari. Ovo jesu lokovi, jel tako? Neki novi tokovi. Ne. Svest je veštačka kategorija. Ona u prirodi ne postoji. Znate, pričao sam eksperimenti, dete posle 5 godina ako nema formiranog svesta, znači obrazovanje, edukacije i tako dalje, svest kao svest se ne formira više. Ne može, ne formira se. Sistem je zatvrdeo, učvrstio se kao beton. I on ne razume šta je svest. On zna navika, ajde da kažem, refleks, šta god da je, ali ne svest. E sad, formirala se svest, ova geografija. Šta se može kod čovjeka menjati tu? Dubina tih tokova. Može se menjati brzina. Šta još? Kvalitet. Sadržaj. Da li će ga onda spajati na isti Šta je? način? Šta još? Može da Kvantitet. Količina. Da, Količina. Jasno. Znači, sadržaj, quantity, quality i brzina toka. Ali Da li se može reći da čovjek kome ova 3 parametra su se promenila u odnosu na juče, je drugi čovjek? nije sve ide svim tokovima i dalje. Ako ide svim tim istim, ako ga spaja na iste načine, kako je navikao. Interesantno. Kad mi kažemo pametan je čovjek, šta se podrazumijeva pod time? Ajde, valjda ima, dobro mu je baza raznog sadržaja i količine. O performanciji. A kvalitet kako spaja, To bi bilo samo informisanost. Ti ideš u ludnicu
I ti imaš ludog naučnika. Takih kako kažeš. Intelekta visok. Lud, ponaša se apsolutno ludo. Mnogo zna, mnogo čitao. Da li je pametan? U našem smislu, ono što smo vas naučili, on je pametan, ima puno informacija, ali da li je... Da li količina informacije kategorija pameti? Nije. Ne. Šta je onda kategorija pameti? Kreativnost. Ako može na drugačiji Loši. način da... Loši. Pa ima, ja bih Loši. rekao neka, mada ja nisam ovo... ne znam, Kreativnost kao kategorija pameti. Znači, na kako spaja podatke kojim raspolaže. Kako ih prezentuje, kako ih daje, nije... Da li pamet je količina, sadržaj ili brzina? brzina. Sve zajedno. Pa Sve je ali povezano. šta je uopšte No samo ako je pamet? društvo Pamet adekvatno. je način kako obrađuju neke stvari. Obrađuje ovo ovako. Ako ide stalno tim istim pokom. Tim istim putem, hoću da pitam. Istim putem. Da li je pamet, onda čovjek pametan, to su i ove tri kategorije, ili nova dodavanja novih tokova? Nova dodavanje novih tokova, Da? recimo. Koliko komada ste u životu vidjeli takih? Ama sad. Evo ima nas ovdje koji smo dodali neke nove tokove. Ajde, nema vas ovdje. Šta radimo onda toliko? Ni ja ne znam. Znači kad se pameti onda ono, kad se ovo sve izbegne, da se dobije tačna On je pročitao 10 informacija. knjiga, on je pročitao 10.000 knjiga. Ne. Da li se može reći da je on pametniji od njega? Da, ne. Ne. Pitanje, samo postavljam pitanje. Ja htio bih da kažem samo jednu definiciju, to za pamet, mada ja nisam slušao ovo svesti i Ok? ta ranija, da je navodno pamet sposobnost nekog čoveka da svoju inteligenciju sprovede u delu. Ma kolika ona bila. A ti razumeš što si ti rekao? Pa da neko i sa manjom brzinom i manje sadržaja i manjom količinom, ako napravi pravi rezultat, je u toj situaciji. Čovjek spava, da li je on pametan? Najpametniji. Ili ja. Kad on postaje pametan? Kad drugi kaže da je pametan. Kada je koristan. Kako? Aha, pa čovječe, pa ti izgleda da znaš fore. Ne znam, ja pritom ono što znam. Pravilno. Pa šta je kategorija pameti? U socijalnom smislu, zato što to je apsolutno socijalna kategorija, a ne individualna kategorija. Kako bi se okruženje, koje je propisalo Ako si se okruženje. dobro pravi. Ako si takav, onda Dobiješ si 10. I to ne mora uopšte... E sad definišite mi tu pamet socijalnu. Ako si takav. Kakav. Dobro prilagođen normama društvenim. Obraženo koliko treba. To je prilagodljiv, to je vaspitan, to je skroman i sve ta sranje. Baš pametan. Pametan ipak se odnosi na Na delo, ne. način korišćenja mozga. Da, si se dobro posio. Hoće vratiti pažnju. Slažem se. Nemojte se mučiti. Količina, kombinacije ovoga se zove pamet. Kod čovjeka. Kombinacija. Brzina više srednjeg. Ok. Sadržaj gušće srednjeg. Znači, Kao stolica su. to. Upravo tako. Količina veća srednjeg. To potpada pod pamet. To kod nas potpada pod pamet. Znači, Ako slučajno nešto štrči, nema. point u tome, ako slučajno nešto štrči, Možda završiš Onda u ulici. laza. da, Možda da li, pogledaj, sadržaj plus srednji plus, količina srednji plus, brzina srednje 3 plusa. Point u tome da količina, ako ti ubrzaš proces, količina se smanjuje. Znači, Jako prosto razmišljajte, kao voda. Ako ti ubrzaš proces, količina se smanjuje. Znači, da bi ti dobio količinu, kvantiti, ti moraš da smanjiš brzinu Ili sa 3 plusa na 1 da plus. bude adekvatna stvar. Da bude adekvatna, da kompot koji ćeš dobiti, sam kompot je pamet. Ako ti ubrzaš sadržaj, povećavaš sadržaj,
Mutna će postati voda. Mutna će, tu će se zbunjivati. Onaj koji te sluša će se zbunjivati. Ne. Ako postaneš, ti brzinu tačno ćeš smanjiti. Pa to kažem, moraš i brzinu da menjaš. Uvek druga 2 parametra možeš da menjaš ako je jedan sa tvojim. Pravilno. Ti moraš da prilagođavaš parametre. Da bi ostao. Ako ne, sada, ako ti sadržaj, gustinu, onako pojačaš, ta pamet može da izazove konfuziju u society. Premnogo je. Vi znate takve ljudi. Koji su pametni, ali ni sami sebe ne razumiju. Oni razumeju. Ali ti ne razumiješ ono. Drugi ga ne. Pišu knjige. Ono ovako uđe pa se izgubi, pa sad se uzbudi, pa izađe, pa se ponovo izgubi. Sad, Zdravko, to je bila količina, brzina, nikakvog sadržaja. Znaš, evo, sve što je rekao. Ja ništa nisam propustila. Ne, evo, rekao sam. To je bilo. Izvanredan direktor kopa. Znači, sadržaj, pamet je socijalna kategorija, a ne individualna kategorija. Kombinacija ove 3 kategorije se zove pamet. Da vidimo šta se zove mudrost, kako, to je opet socijalna kategorija, kako se sagledava mudrost, koji parametar se menja i kako. Ja nisam razumio. Mudrost. A šta je mudrost? Kad mi kažemo čovjeku Kad znaš da mudrost, sadržaš prave uslove za nas. Brzina. To je vrlo brzina. U odnosu na uslove. I sadržaj. Da, nešto kažem i ljudskim jezikom, jezikom Zdravka. Šta je mudrost? Pa to. Šta je mudrost? Dovoljno brzo sa dobrim sadržajem i ne previše. Dovoljno brzo, Taman sa sadržaj. dobrim sadržajem i I ne ne previše. Postavimo ovako pitanje. Da li mudar čovjek pametan? On može da bira, će da bude pametan ili ne. Onda po kojim kategorijama socijalna sredina opredeljuje mudrost kao kategorija? Ovo žena je mudra. Kao sposobnost davanja pravih odgovora. Ili... Pametan. Strpljivost. Iskustvo. Pametan čovjek, njemu ovo radi, na primjer, sve u plusu. Mudar čovjek, on ima ovdje ventile. Ovako. Gdje može da stopira tokove, ne samo brzinu, sadržaj i količinu. Samo to. Zato ste pravilno rekli, strpljivost. Mudar čovjek može da stopira proces ili kompletno ovdje da stopira. Zato, u socijalnom smislu, znači pokazati. Budistički se. Kad ona govori sve ovako. Da vidite kako izgleda mudrost. Lakše se Bez sjenja. zvuka se ne važi. Bez zvuka se ne važi. Pa to, čekaj. Baš ono je postoji. Najvažnije ko krava. To je Na jako. šolji je lakše. Ne, to ne ide. To je mudrost. Socijalna sredina tako sagledava mudrost. Kad čovjek... Sve što ima je strpljenje. Ne, tupizam. A priznam, ali ima strpljenja 2 sata. Pravilna organizacija tupizma se može sagledavati kao mudrost. Znaš. Da, pravilna organizacija tupizma, kako prezentuješ to. Čovjek tebi nešto kaže, tako, šta je? Mozga. Što u suštini ne razume ništa, samo faca ona koji stenira. Da, na kraju, Život je rekao teče. Ko voditelj jutarnjeg programa, sve se razumije. Da, u svakom slučaju, znači, mudrost, to je
način kontrole cele reke. Što možda bude da totalno gašenje, san, na primjer. Ili povremeno gašenje određenih tokova. Da li mudar čovjek menja svoju svest? Ne. Da li pametan čovjek menja svoju svest? On je prilagođava. Ne kad je već pametan. Odlično je rečeno. Šta si rekla? Čime da menja kad je već pametan? To je to. Možda bude glup da uradi. Razumeš? Pamet je ograničenje svesti ili definicija tokova. To je to. Finita la komedija. Ja sve znam i tako. Ma i da ne znam, ja znam kako da znam. Da. Svejedno će da teče po istim. Da li mudar čovjek može da menja svoju svest? Možda on manje ili više kontroliše. Vrlo tricky pitanje. On je prilagođava samo Malo je... Da. okolini. On je samo prilagodljivi. Ima kuma da Aha. stopira. No pravilno misli čovjek. Po ovoj mojoj Rubenovom drvetu, Bez lišće. Rubenovo drvo s mozga. ventilima. Da, ventili. Ako ja, pazite, Pustim. delikatno, stavim ovde prepreku i tok ne ide ovde, ide na ostale strane. Prilagodim brzinu, sadržaj, količinu, da se ne izlije, inače se budu. Znači, ovoga nema. Da li sam ja promenio svoju svest? Mislite, ne ide u svom pravcu ili ne? Pa ne ide. U momentu mudrost je kontrola Znači, on je samo tokova. blokiran. Ali to je ostao, nije da ga nema. Samo ne ide. To je ko brana. Znači, moram Stići biti. se, kad tad. Ovo je svest. Ja sam samo za ovaj, kako se kaže, granu. Grana. Ovu granu sam zatvorio ventilom. Ali grana postoji. Da, to je postoji. To što nema ništa. Sada mene, Samo neko Ko brana. taj put treba. Znači, mene ko brana. zanima. Moja ličnost, definicija, znači moje svesti je ovo drvo. Ovde sam zatvorio. Nisam odsekao. Zatvorio sam. Više ne teče tu. Teče u ostale smerove. Da li sam ja promenio svoju svest? Da. Ne. Niste, samo Što što ste ste morali morali ne ne da tamo privremeno ne radi. Mislim da Mora ta da radi na drugi kanal način kao da kanal bi- postoji, ali i samim tim. Tu je ostala neka voda. Konfiguracija. Tu je ostala To neka je voda. van. Da. Zatvorio sam tu. Da li sam ja promenio svoju svest? A to trajno zatvaranje ili privremeno? A irelevantno. Ventil. Nek bude privremeno. Sam fakat da ja mogu to, ako ja mogu to privremeno da uradim, znači ja mogu da uradim i trajno. Mene zanima da li sam ja promenio svoju svest. Ne, geografija je ostala ista. Da. I sadržaj kod kanala. Drvo je samo ostalo ide bez do lišća smjera. kako god okreš. Ono ostaje i dalje mudar. Ali možete otvoriti Ako ventile kad da hoće. sve to ne Da li je Ne, to- ti ventili te iste stvari da se... A šta je promenio onda? Nešto se sigurno promenilo. Ako nije svest, šta je onda se promenilo? Neki parametar jeste se. Zanimljivo, jel? Ako se nije svest promenila kao jedna od mogućnosti, šta se onda promenilo? Jer se sigurno nešto promenilo. Način produkt te fabrike je drugačiji, ali ja mislim fabrika se nije promenila. Ali on nije napravio nove, znači nije promijenio svoju svijest. Znači nije promenio svoju svest. Samo je ograničio. Da, već postojeći. Se može reći da je ograničio. Može. Ne. Da reši drugačije da je koristi. Znači svest nije promenio. Ako je geografija. Kad nema šta da ne promeni svest. Samo tekuće informacije preusmerava na
na već postojeće te grančice. Osim toga ništa drugo ni nema. Pa nema ništa drugo, on je ostao samo mudar je. Svest nije promenio, pošto nije potpuno zatvorio. Potpuno zatvaram ovde. Da li sam onda najmudriji? Ne mudri, ne. Onda ste pravilno glupi. Je li to tada kada spavaš? To je. Da se uopšte ne koristi. Da. Da li je to mudar čovjek? Da li se to smatra onda najvećim nivom mudrosti? Ako Ovdje uopšte ste rekli da mora neka brzina, mora neki sadržaj, mora neka količina da bi bio mudar. ne mora. Ne mora? Imaš mogućnost da zatvaraš. Kao jog. Znači možda se Koji sedne u zemlju i 2 godine sedi u zemlji, znači posoljeno. Ali time što je zatvoreno, nisu isključeni signali, nisu isključene misli. Svesni signali, svesni isključeni. To je svest, ništa drugo. Signale normalno idu, ali to je svest, on ne detektuje te signale. Korišćenje svesti, rešio je da je neko... Da li je to kategorija mudrosti? Kategorija pameti? Onda kategorija čega? Ako čovek može da ugasi svoju svest. Bez obzira kakva god da je. Životinje. Ovo da krasi. Bebe. Izmenjeno stanje svesti, šta krasi? Ne, ovo je isključeno, nije izmenjeno. Mislim, izmenjeno. Nemojte koristiti takve reći, ljudi moji. Ja ne znam šta je to vama. Čovek se napio ko stoka i ima izmenjeno stanje svesti. Koja razlika? I to odlično izmenjeno. Drastično izmenjeno stanje svesti. Da. Jedan se bavi jogom, jedan se bavi alkoholizmom. Isti efekti. A alkoholizmu brži su efekti. Ajde da vidimo, naravno. Pa šta imate još? Znači, vratite pažnju. Šta mi imamo na ovog momenta? Da mi realno definišemo pamet isključivo samo kao recepturu korišćenja iste svesti. Što kako da pogledaš sa kvalitetom same svesti nema nikakve veze. Kvalitet je takav, drvo je takvo, tako će da teče. Some who gives a shit. A gde je u toj celoj priči intelekt? Ne znam, čekaj, žuriš. Onda, šta je mudrost? To je brana, ventili koje zatvaraju tokove. Znači, mogućnost ne misliti kad zatreba, u nekom pravcu. Da li onda i ovo, da kažem, u nekom smislu je pamet? Mudrost. Kad ne misle uopšte. Da li, kad ja kažem ja, pazite, zvuči prosto, daleko nije. Da li, kad ja kažem ja mislim, priča se o načinu korišćenja ova 3 parametra. Misliti i primati. Da bude dobro da je. Ajde. Ja bih pre rekao da je to razmišljanje. Ja razmišljam, dobro. Ali to onda tačno važi za tebe kad ti kažeš ja mislim, to je drugo, nego kad kaže neko drugi. To jest... Ne, ti. Bilo ko? Ti. Da li to što kažeš ja mislim, evo, ovakvu svest imaš neku kombinaciju. Ti realno možeš reći da ti misliš. Ili misli idu svojim tokom. Da, to znači da sam ja samo receptor, to jest da na nekom mestu kažem ne zaustavljam to da bi primila određenu brzinu i sadržaj i neku količinu signala. Moje pitanje je bilo, koliko su misli tvoji? To mislim da nisu. Kad ti kažeš ja mislim, onda u ovom konceptu, mislim, ovoj konceptu, šta se podrazumeva pod ja mislim?
Ja konstatujem Strašno me gotovu negdje. misao. Koja mi... Priva. U Samim tim kuhinji što je gotovo sadržaj. nakuvao je neko drugi. U kuhinji imaš vodu, brašno, kako se kaže, brašno? Brašno i sol. Šta možeš od toga da napraviš? Testo. Svašta. Vodu, brašno, sol. Šta možeš od toga napraviti? U zavisnosti od recepture. Palačinke. Imaš brašno, vodu, sol. To su Promjena ingredienti. parametra. Znači kombinacija te tri namirnice mogu ti dati varijaciju Različite. hleba nekog, koji opet će biti hleb. Jel' tako? Ali možeš da napraviš sarmu. Imaš samo brašno, vodu, sol. Aha. Ali znate da ljudi, kako ja njih poznajem, ta stvorenja, oni misle da mogu da skuvaju šta god u svojoj sranoj kuhinji, gdje imaju samo brašno, vodu i sol. I oni krenu da motaju sarmu iz brašna. Ona može se namotati nešto što će po obliku izgledati kao sarma. Po ukusu nije sarma. Kako on sam zove to što će napraviti? Moja sarma. Pravilno. Pravilno. On će sam zvati to sarma ili misao. Ja imam misao. Upravo to mene zanima. Da li ta misao je njegova? Mislimo za njega. Mislim. Pošto ne učestvujemo u procesu i ne znamo taj proces. Ne učestvuješ? Ne, učestvuje ceo mozak učestvuje. Jasno. A svest dobije gotov proizvod za koji posle kaže ja mislim. I to Ne, koji ti ja. možeš u tom procesu da kontrolišeš brzinu, sadržaj i količinu. Možeš. Ali od sadržaja Ali ti to tek... je opet... To je opet ono što me tresnulo, došla neka misla. Ok. Koliko misao tog čoveka koji ima ovo i ovo, Nije njegova. ne samo njegov, Nije njegova. uopšte zavisi od njega samog, kvalitet te misli. Zavisi. Samo u vidu recepture. Šta on može da napravi od te tri namirnice? Njemu treba, na primjer, 1000 namirnica da bi on mogao da napravi sarmu. Ali obratite pažnju na konstrukciju svijesti. Da li takva svijest u takvoj formi u stanju da procesira, na primjer, sarmu? Kad je ceo život imala brašno, vodu i sol. Znači, brašna, voda i sol, namirnice su te koji određuju konstrukciju same svesti. Ako si se rodio u šumi i jeo si govna, sa 25 godina ti imaš knjigu sa recepturima kako se jedu govna. Realno. Ovakva, onakva, i to super govna, skupa govna, govna ovakva, sušena, znaš pa ova. Granići. Pa ćeš još ubeđivati, pa ti nemaš, pa kako moja baka pravila, ti da vidiš. To, razumeš? A najinteresantnije, ubedit ćeš neko. Ubedit ćeš. Ovaj prvo kaže, pa govno po govno. Pa kako god ne razumeš sve u govna što kvariš govna. Da li čovjek koji se razume u recepturu govneta, mislim, zato što baba ga naučila, je pametan? Ajde! Zato brašno što ga baba. Tako je, ja vas pitam. Da li čovjek koji odlično se razume u govna, je pametan? Dajte mi odgovor. Za svoje okruženje, to što svi to rade, on jeste. Niko to ne radi, samo on, ali radi odlično. Društvo mate. Da li ćemo mi ga prihvatiti kao pametnog? Teško. Teško. Samo zato što naša konstrukcija ne podržava procesing koji se zove govno.
Ti ga nećeš moći ni da, ti ćeš ga odmah odbiti. U procesu nema takvih ingrediences. Jasno, da? Znači, obrate pažnju, šta mi imamo? Mi imamo čovjeka sa formiranim svjesnom geografijom, koja se formirala samo zbog ponavljanja procesa. I na današnji dan on ima mogućnost da kontroliše donekle brzinu, sadržaj i količinu, a ne kvalitet i kvantitet samih namirnica. Plus, nove namirnice se ne kapira, evo, na primjer govno, ne kapira se, ne prihvata se namirnica. Pa što se ne prihvati? Biološki produkt, odlično, besplatno, možeš da dobiješ. Da biraš, možda radiš šta god, otkud ja znam. Neka kozmetička maska od govneta, možda bi bilo valjano. Nije sigurno pravi sve. Postoji kao. Može. Dođeš ono staraš govnetom na razmazano. Da, i onda krastavci. Odlično, da. Dva krastavci. Da li čovjek misli? Da. Teoretski. Da li čovjek sam kreira to što se zove misao? Već je tu. Samo na način recepture koju je navikao. Ali zato što je navikao, može stalno da sere istu stvar. A on ništa novo neće ni iskreirati. Niti ima čime, niti zna kako. Proces ide. Jedino što mudar čovjek će stopirati određene, znači ova, kako se kaže, određene appliances. Slavine. Da, smanjit će i zatvorit će. Za račun čega će dobiti neki drugi flavor. Ajde kažem, povećat će temperaturu nad vodom, pa će voda da vri, pa će pomešati sa brašnom, sigurno hladna i vrela voda će dati drugi ukus. To bi se zvalo mudar. Šta bi trebalo da se dogodi da čovjek može lepo da kaže ja mislim. Da postane svjestan tog procesa kako nastaje misl. Evo, postalo si. Ajde, nemoj tako da radiš više. Ajde. Kako? Kako da probi? Šta treba da menja? Novi ingredijenti. Novi sastojak. Mislite, a? Pa novi sastojak treba da ubacim. Mislite šta treba da se menja? Ubacio si novi sastojak. Grašak. Sigurno to će doneti nove rezultate. Da li se može reći da mu se svest promenila? Promeniti društvo i sve je vredno. Ubacio se grašak. Da li je čovjek drugi? Samo sa graškom malo drugačije, ali isti. Šta je drugačije? Hleb će biti sa graškom, Novi dalje. ali kuhinja je ista. Znači, kad se kaže, ako pričamo o promjeni čovjeka, konkretno čovjeka, priča se o promjeni njegovog svesnog stanja ili geografije. Što se događa kad je čovjek beba. Kako bismo mogli to da postignemo? Ma ne, pa pustite to, jasno. Odmah da je bi To znači neka nova iskustva. Ja hoću teoretsku stranu od vas da iskopate meni da Treba neki instrument koji će da kopa nove reke. Dok damo lopate. Pa, i... lopatu u ruke I kopaj. Da, kopator svesti.
koji način se može iskopati nova geografija? A koje su sve te reke nastale kao neka navika, možda rađenjem kontra, potpuno suprotno od onog šta smo navikli. A ono što ste rekli, uči nova iskustva. Da, ali gde se stiče Drugačije da se promeni mora sve, to je okruženje, da se izmesti. Vrijednosti, sve mora da se ne, evo ušte. Idemo dalje. Ovde imamo frižider. Mi živimo 30 godina. Mi to zovemo iskustvo. Šta je to iskustvo? To su recepture što smo imali, namirnice koje se koriste, jel? I na kraju krajeva jelo koje je urađeno. Zove se misao. E sada zamislite, u skladište je u tvom frižideru. U kuhinji imaš taj frižider koji se zove memorija. Memory. Pamćenje. I tu je složeno rezultat tvog 30-godišnjeg kuvanja. To su namirnice, znaš. Jeste, oni s polja ulaze, idu u procesing i slažu se tu. E sada, posle 30 godina, 35, kad se geografija formirala, odakle ti uzimaš namirnice? Normalno iz frižidera. To se zove iskustvo. I sad vi meni recite, ako ova kuhinja se snabdeva iz frižidera, šta je treba da menjamo onda? Pobacamo to sve. Ako je iskorišćeno, Hm? ako su sastojci iskorišćeni, onda novi treba On da se se stalno dodaju. koriste. To mi Sadržaj. Drugačije način. urađeno, onda se Skladišti. skladira ili skladišti ovdje. Ti si prva žrtva svoje misli. Sama ima da jedeš to što skuvala. To je uvijek tako. Da odeš u tuđu kuću u frižider i doneseš nešto odatle. Što ne može da se Šta ćeš sa svojim? Čovek svoje čuva, eno mišu, pogledaj. 2 nedelje čuva lubenicu. Nego? Lubenica se povraća od same sebe, znaš. A miši nije. On ni ne zna da ona tamo. Svejedno, ona je tamo. Miša, dole ti da ideš. On čuva kutije od pica od pre pola godine. Nego za loženje. Smrdi da kutije. Ali on to zove za loženje. Vrlo interesantno. On to zove za loženje. Jeste. Njegova svest tako radi. Kad se založi, taman ću iskoristiti. I pola godine kutije od pice ne izlaze iz mišine glave. Iz frižidera. Zauzima police i tako. Treba napraviti neku antenu na frižideru. Šta treba sa namirnicama da se uradi? Ajde, recite mi. Da se iskoriste. Na drugačiji Normalno način. se Dok koristi. se ne pokvare, da se iskoriste u pravo vreme i se... Kako da iskoristiš? Ti napraviš, jedeš, sereš, staviš nazad. Tako je. Da. Ti kad izmisliš, ti si realno namirnicu posrao. To govna se zove misao. Gotovo. I ti uzmeš i staviš u frižider za sljedeće korišćenje. To se zove iskustvo. Jednom sam već žvakao i srao. A sad ću da jedem i serem, onda sam već to već posrao. I onda kad ti kažu, pa otkud ti znaš? Ja imam ogromno iskustvo, prevodim. 10 puta jeo sam ista govna. Mogu onda da se izvuku jedno i drugo iskustvo. Ja sam pametan, ja 10 puta jedem ista govna. Ne nova. Mogu 2 namirnice da se uzmu, da se spoje kad se vrate u frižider, da bude skroz nešto drugo, da ne budu iste Biće tebe. govna Da sa se parfemom. promene. Tako je. Ali govno je u svakom Da se slučaju ne nije u stavljaju svakom u slučaju. frižider. Pa šta će Ne da može frižider? Ja ne, čekaj. To može šta će mi frižider kad ti već frižider kući onoliki pun je. Mene zanima šta ćemo sada s tim, šta treba uraditi s tim frižiderom. Ponovo da se vade namirnice, pa da se jede, pa se i ponovo stagnira i ovaj. Počistiti frižider.
Kako? Ne verovati svojim iskustvima. Ne možemo da izdušemo svoj. Odlično, ne, slažem se. Ne moraju, mislim, mi imamo tu memoriju. Pa jel ima neka kanta Ali da da opišite? opišemo. Nacrtajte kantu. To je sajkovi. Da. Počistiti frižider. Pa da. Znači, pretvoriti se u bebu. Koji je frižider pa... Kako? Evo, Tome je stvar! nacrtajte Ja ne da... sad smo ovi došli. Znači, da bi ti mogao da zakoračiš u budućnost, ti treba da... Se vratiš u prošlost. Ne. Da očistiš svoju prošlost od samog sebe. Ko da je nikad nije bilo. Kako to da uradiš? To je u tebi. Osim toga što ti to voliš, obožavaš, ponavljaš, ja sećam se ona, znaš, kad sam bio i gruda, gomila emocija, opet žvači isto sranje. I to prijatno. Nisu sva govna uvijek smrde, znaš. Ima govna koji mirišu. Med, na primjer. Šta mislite šta je ovo? I to su govna. I to Znaš. u saćima. To što je mislila pčela. E sad, kako da se otarasimo ovo? Znači, da bi ja mogao da mislim nešto novo da iskreiram, ja treba da se otarasim starih receptura, starih namirnica, a to je sve što ja imam. Ništa drugo nema. Zoveš neko da iznese to. Neko ko je već iznao svoj frižider da iznese i tvoj. Kako da izneseš? Daj da iznesem. Ja ni ne znam gde se prilazi. Ti znaš gde ti je frižider? Ludan. Ja imam u Bemerije. Pa kako se u stvari... Kao obivaš. Kako se dilituje? A skupljam i karton. Kako? Kako se dilituje? Da. Uzmeš i probuješ. Da li vi volite svoju prošlost? To. Nešto da, nešto ne. Aha, Onda pitanje. Pogledajte kako sam vas zeznuo fenomenalno. Da li vi volite svoju prošlost? I vi ste odgovorili kao normalni ljudi. Znači pametni. Znači glupi. Da. Faktički od toga Čime prošlost zaslužuje vaše emocionalno stanje? Šta li je to što zaslužuje vaše sadašnje emocionalno stanje koje vi zovete ljubav? Normalno i toga nema. Ali u vašoj svesti vi ste procesirali kao da ima. Recite mi. Nemam pojma. Je to mora Šta? da se voli? Ne mora. Da, prvo, pošto volite. Pa možda i ne volim, nego se nešto prijatno nečeg se sećati. Je to mora? Ne mora. Pa što onda radite? Ne znam. Kaže, ne znam drugačije. Zato što drvo upravo tako i formiran. Šta znači svest? Ipak to je redosled, hijerarhija vrednosti. Jel tako? Ovo je važno, ovo je sekundarno, ovo je prioritetno. Moraš voliti sam sebe, ne smeš da zaboraviš ovo, ono, trte mrte. To su prioriteti. I ti prioriteti su formirali svest. Znači ti bih hteo da menjaš svest, a da ostaviš te prioritete. Navik. Pa, ta svest adekvatna tim prioritetima. Onda faktički, ako hoćeš da brišeš frižider, prioritete moraš da izanaliziraš prvo. Namirnice. Da li vaša, a sad ću ja pitati, da li vaša prošlost zaslužuje vašu današnju pažnju? Ne bi trebalo, ona je odigrala svoje, mislim. Završila se. A što onda... Tako smo naučeni. Ako imaš Pa menjaj. korisno iskustvo. Pa dobro. Dobro, sad znam. Šta, treba da današnju pažnju usmerimo Pitaću drugačije, probajte da mi odgovorite. na budu... Šta više zaslužuje vašu pažnju? Vaša neprijatna prošlost ili prijatna? Prijatna više koči. Sadašnji moment
zato što je lepa pa se žvaći, ukusna. Na šta treba da se obrati više pažnje? Tamo i na jednu i na drugu skloniti. Skloniti. Sve. Napraviti prioritetnu listu vrednosti, to što ste rekli. Da li se sećate sebe pre 10 godina? Koja je razlika između vas onda i vas sada? Sami procenti. Probajte da odgovorite kao žena koja nema svesti. To je bio kompliment naš. Najlepši kompliment. Razlika je sad. Isto sam. Ne znam zašto da se uvatim da gledam tu razliku, osim što se biologija, materija trpela, ne znam. Sve to. Ali faktički se menjao. Ali je prioritet je ostao isti. Ali što je najvažnije. Koji bi bio pravilan odgovor, a odgovor je procesni? Zato što se ne sećam te prošlosti. Znači, odgovor ne može da bude nikako drugačiji nego kakav je bio do sada, isti. Ako je da je procesing. Ti meni daje misao, što znači procesing i završnu misao u verbalnoj formi. Koja bi meni tačno rekao da tebi proces ne ide kao juče, nego ide kao danas. Znači, svesni procesi su se adaptirali, promenili. Sve što ona uradila sada, počeo da majmuniše to. To se zove pametovanje. Bez definicije. Šta mislite kako bi trebalo misliti? Pravilno? Neko iskustvo je tu. Ne znate. Pravilan vaš odgovor bi bio Nemam pojma, ne sećam. onda ja nisam bila ja. I to bi podrazumevalo, za mene, koji se razume u ta sranje, sve što mi treba da čujem, ja bi čuo. A vi ste počeli da žvačite, što automatski kaže da je prisutno. Da, prisutno. Da li u vidu forme, da li u vidu mirisa, da li u vidu prljavštine. Irelevantno, ali frižider nije prazan. Ali tu baca se na taj sadržaj. Znači da je jako koje stvara taj odnos sa prošlim i održava taj odnos. Ne ti. Da. Tvoja svest, koja je izgrađena i vrlo rigidna. Nemojte misliti da ona je fleksibilna. Ona je krajnje rigidna, zato što tu se bazira. Volim, ne volim, hoću, neću, dobro, loše. To su te kategorizacije po kojima on pravi. Kaže, ovo je dobro. Zašto ti kažeš dobro? Zato što otišlo levim putem toga. A imaš samo levi to, desni. A ne pomešano jedno. Kako možemo da definišemo šta je dobro, šta je loše? Definišena navika. Tako je. Čovjek je izašao iz kuće, lepo, evo ko naš drug, otišao, kupio srećku, dobio Mercedesa, na primjer. To je dobro. To je sreća, jel? Da bi sa tim automobilom koji će da kupi... Da bi sa tim automobilom napio se i pao sa, na primjer, Kostoloma. Pa bi umro. Sloboda Đurić. Sad mene zanima, da li taj auto je sreća? A zašto onda taj isti čovjek tretirao taj automobil kao sreću? Pa to dobro i loše se gleda prema ovom vremenskom rasponu. Pravilno. Jako malo. To je bila sreća u nekom trenutku, potpuno nešto drugo. Jedan objekat sa sobom može u vremenu da ponese mnogo toga. Znači, šta to znači? A mi imamo prioritete, socijalno bar, dobro, loše.
Ovaj čin, ako se dogodi, to se smatra za dobro. Mi se radujemo. Uzbudimo se. Ovaj čin kad se dogodi, mi smatramo za loše. A kako treba onda nepravilno reagirati? Reagovati tako da ne zavisiš od namirnice u frižideru. Ne znaš. Teško se zna. Ne razmišljate u iskustvu. Dobio sam auto, pa šta? To je iskustvo, znači... Da se ne radiš. Dobio sam auto, pa šta? I to je već emocionalno stanje, Ali razumeš? ne, mislila sam da nema nikakve reakcije, pa šta? To je To je koketiranje, znaš. To je već malo bolje To je stanje. recept, ja mislim. Pamtite misao, znaš, basionsku misao. Who gives a shit? A tvojima srpskom, pa šta? Ne! Napravimo mislim majice da nosimo. Pa šta to nije sens? Pa šta posjeduje, znaš, to proli? Onda ovo šta me briga? Vidiš, i to je još žešće, proli sa smradom. Who gives a shit? Pa ajde da Ovoga drugog je Dobro, srpski jezik to nema. Sranje na kum. Nemojmo tako gospodo prevedeni. Mi kažemo da je Bog. Znači, koga voli Bog. A mogli bi jedna kafa da padne. Koga briga? Aj, pa što? Ljudi moji, who gives a shit? Jel imamo pravo da skujemo kafu? Sad ćemo dobiti. Ako najdete ko će. To nije mudrost. Who gives a shit nije mudrost, zatvaranje ovog. Ovo je zatvaranje frižidera. Ali tu već ima neki sadržaj. Bukvalno prestaješ da who gives a shit. Nove stvari ne. Zatvaranje za nove... Ne žvakanje starih Ne namirnica. Znači sam frižider, uvek u frižideru nešto Ima imaš. nešto. I da izbaciš iz njega sve danas, vidjet ćeš ga za godinu dana. Biće bar leda unutra, uzem primjer. Ma kak je led, napunit ćeš se s drugim stranjima. Da, znači who gives a shit, to je zatvaranje vrata. Imaš iskustva, who gives a shit. Odlično radi. Moju majicu ste vidjeli? Svako po jednu takvu majicu. Smijem da pitam nešto za, baš ovdje kao ako gledamo da je to ulazak nekih misli, jel da? Odakle sad to dolazi? Ta gomila svih tih misli, jel bismo mogli da kažemo da to za svakoga od negde se kuva, za svakog pojedinačno, svako ima svoje, da tako kažem, za svakog se negde kuva. Nisam sasvim razumio u kom momentu kad ti kažeš misao. Kao završni produkt. Ne, baš kad Pre nego što dođe u svest. Pre kad, nego što uđe. bukvalno evo samo kad krene misao. To nije misao. A, hoćeći mišljenje, procesing. Da, Misao je rezultat. Da. A proces A mišljenje je proces. Da. Da. Sad ja, na primjer, sednem da mislim, jel? Da pre nego što uopšte bilo šta upotrebim sa svim tim mislima, signalima. Prvo, uslovi su ti koji teraju nas da radimo proces koji se zove mišljenje. Da bismo se adaptirali ka njemu. To samo to. Adaptirali. Kako ćemo se adaptirati? Zavisi od ove konfiguracije. Znači, mi ćemo raditi kuću u Londonu. Gotovo. Evo ti, znači, uslov se stvorio. I mi ne možemo da ne mislimo. Ne krenemo u proces mišljenja. Zato što mi... Gde se to, kao ta fabrika, to što, evo, baš treba da počne. Gde se to dešava? Da li to ima mesto? Ako ima mesto, da li može da se kaže to se negde dešava i to samo za vas, samo u ovom trenutku i narednih 5 minuta? Ne. To je proces ili iskustvo. Mislim da sam razumeš šta hoćeš da kažeš. Nije samo jedan uslov taj zbog koga kreće nešto. Mora 10 paralelnih uslova da se stvori, čak i sekundarnih. Plus proces ne ide ovako, pk i došao. On ide ovako, jedan za drugim, konstantno počinje da ide. Znači, mišljenje nije jedan signal koji ide, došao do misli i završio se. To je beskonačno modificiranje ovako.
Ja ne znam kako da Stalno Ste vidjeli u neko fabrici poređenje. kako je ovaj nit se veže? Sad da zamisli da proces razmišljenja je nit, ona stalno ide, stalno se uzima, vrti se, pa kad ti pogledaš na milimetre, sve se razlikuje, jel? Iz daleka sve je isto, blizu sve se razlikuje. To se zove razmišljenje, a misao kao takva, to ti je onaj, kako se kaže, Kad se namota. klupče koji se stalno mota, sve je to misao, a ne jedan fragment. Zato meni teško odgovoriti na tvoje pitanje, gdje je početak? Tu početka nema. Početka nema, jel? To je konstantna definicija. Kvalitet ovih tokova formira ne konačni rezultat, nema konačnog rezultata. Kvalitet konačnog produkta koji sam po sebi nije konačan, konstantno izlazi ovakav. Zato prekida nema tu, u glavi. I evo ti da odjednom u fabriku došla novi materijal, kuće u Londonu. Ali ti si ista, tebi proces ide isti. I doda se nova boja. I on uzme tu novu boju i počinje da meša sa jučernjim onim materijalom što ima. I dobije se novi flavor. Ali svejedno, procesing je isti. Zato za neko vrijeme ispada da tu nit koji proizvede on ne odgovara lupetam kući u Londonu. Premnogo njega ima u kvalitetu konačno. Izgubila se ona boja. Izgubila se kvalitet, niti ne odgovara premnogo sranje je namešano u ono. Znači, nešto se menja. Ali kad mi kažemo to zavisi od njega, realno to ne zavisi od njega, to zavisi od limitacije njegove fabrike. Baš od njega ništa ne zavisi. Njegova fabrika može samo tako i da proizvede, to je to. Zato što vi Peđi, na primjer, kažete ti da misliš to je smišljeno 100 godina pred tebe, sve nemoj da pokušavaš, jel? Zato uopšte pitam za to. Znači, on, kad vi to kažete, u tom momentu koristi materijal koji se uopšte ne kreira odjednom, jel kad on treba da počne da misli? Vi onda njemu kažete, nemoj ti da misliš. Zato ja pitam, da li je to... Zato je meni to malo konfuzno. Jer vi sad recimo... Ti bude malo konfuzno. Ja kad sa njim razgovaram, ja na televizoru uključim crtani film. A sada mi pričamo o polunaučnoj, fantastičnoj nekoj epizodi. Sada, zato Peđi ja kažem, kao Tom i Jerry. Nemoj da misliš, sve je smišljeno. Ali to što mi vidimo, Tom i Jerry se zove crtani i time je zabavno što je crtanje u realnosti, to se tako ne događa. Znači ovdje mi gledamo crtani, nemoj je upoređivati. Ako ovaj krene da misli ovako, dok te ja pričam, izgoret će sad. Znači to brisanje tih stvari ima veze sa tim što je stalno ista svakog od nas svest, a da mi treba da znamo drugačije da brišemo? To je da svako od nas drugačije briše? Sad ću sa druge strane da pričam. Ja sebe, da li ti mene razumeš? Nemoj da žuriš sa odgovorom. Odmah će posrati. Da li ti mene razumeš? Probaj da odgovoriš pravilno. I razumem i ne razumem. I to ti je pravilno. Kako bi se moglo pravilno odgovoriti? Moj sistem razume, ali mala svest mora da se trudi. Ja mogu da razumem samo nakon kako sam... Ne, ali kako je zaobići prošlost? Kako je zaobići vas? Ja serem. Da li vi mene razumete? Slušajte, reč razumeti. Obratite pažnju, vi i sada radite potpuno istu stvar. Vi sam smisao automatski vadite odavde, umjesto da služe. Da li vi mene razumete? Pod pojmom razumevanja se podrazumeva šta? Prilagođavanje moga sranje svojoj reci. Vi mene ne razumete. Ne zato što ja pričam komplikovano, to je jedan pogled. Nego
te namirnice, ta metodologija, nikako ne odgovara ovim tokovima. Vi hoćete da me razumete, ali nećete razumeti zato što tog odmah iskrivi. Ti osjećaš da on ide, trebalo bi da ide u nekom ovom pravcu, ali tu ti je zaglavljeno. I on skreće u levo. I tu stupa na snagu logika ili logistika, organizacija puteva, koja tebi kaže na tvoj standardan način, ako navikla da ide tako. A u smislu, htjela da kaže ovo pa interpretiramo nešto. Interpretacija. Znači, vaša razumevanje, to je forma lične interpretacije moga sranja. Pa što mi kvarite sranje? Izvinite. Ali to se tako i desi jedno 7 do 10 dana nakon predavanja, kad se skupimo i pričamo, to stvarno da. Ali ne razlikuje se. Tako je, šta je ko, ne samo čuo, drugačiji ne može da razume, zato što onda nerazumljivo, onda je to, mora da bude moja glava, u vašoj glavi, sa mojim konfiguracijama, da bi jasno, dobro, konju jasno. A ono, nisi ni konj. Zato što definiše vas namirnica i logistika. Svest. To su vaša ograničenja. Pa što je to? Je oružje. To je ono što vas je on od vas traži. To. Ali vas je ona ne ograničava. On kaže, ja hoću ti da sereš. Ali kako? Šta? Na koji način? Kojim intenzitetom? Biraj sam. To se zove free will. Sloboda izbora. Ako ti imaš slobodu izbora, pa biraj. A ono ispada da nemaš. Ne da nemaš. Možda ima, nisi ni postavio znak pitanja. Mi sami sebe ograničimo. Zato što ne treba da i ne, a misleći, previše sam mislila. Dajte da napravimo nekih 10 minuta kafe pauze. Ajde narode. Cigaret pauza je prošla. Pitanja naša. Pa da privedemo kraju. I današnje bla bla bla. Ja imam jedno. Juče mi je ostala ona slika u glavi i nisam ispavala do 4 stavlja, to bilo naš mozak i vasiona. To me očito da ima veze. Ja naravno ne znam kakve. Ali volela bi da znam. Pitanja postavite. Kako to radi? Pošto je potpuno isto, znači sigurno ima veze vasiona i mozak. Jako prosto radi. Znači već. Moj frižider je puno. Odlično. Kad vi pogledate vaš mozak, mislim, približimo se 100 miliona puta, šta vidimo? To što mi se zovemo neurone i tako dalje, šta su to? Kablovi? To su ćelije žive, biološke, ja? Znači, živi organizmi. Bez obzira kakvi jesu, oni su živi organizmi. E sada zamislite, ti živi organizmi, njih x milijarde, žive na nekoj planeti i u nekoj planeti koja se zove vaš mozak. Znači, kvalitet rada te planete zavisi od svakog tog živog organizma. U zavisnosti od toga i funkcioniše vaša glava. Znači, tokovi prolaze levo, desno. Sami živi organizmi tamo. Ni ne znaju. Čemu služe? Čemu služe. Oni samo žive. To je njihov način življenja. I oni se gledaju, znaš, i oni konfliktuju, i onda ovo, ono. Ne znam koliko volti prolazi odavde na onu stranu. Mislim, za te dimenzije, to su ogromna volta, to je ogromna voltaža. Sada pogledaj, kao rezultat, to se zove za njih život, za vas se zove mozak radi, misli. Taj način življenja njihov, mi sagledavamo kao misliti. Sada poredite sa slikom od juče.
Možda je i ova planeta kao vrsta nekog mikronskog mozga na kome živi 7 milijardi organizama, mislim visoko takozvanih svesnih, pa plus tih nisko svesnih. I sve to funkcioniše, pa i na zemlji ima voltaža, ogromno signali idu gor dolje. Sada zamislite da cela zemaljska kugla je isto kao vi imate milijarde živih organizama, zemaljska kugla ima, sad i zemaljska kugla je također jedan od živih organizama. Ona je živi organizam, zato što na njom su živi organizmi, koji također se nalazi u nekom, to što ste vidjeli, mozgu. A tamo tek mozak je ogromno, tamo nisu milijarde takvih, to su trilijarde takvih. Tako da sve funkcioniše na isti način. I signali prolaze, i Vasiona misli ne kako mi, ali kako on misli, zahvaljujući svakoj ćeliji koju ona ima u svom mozgu. Znači svakoj zemaljskoj kugli. Isto kao i vašoj glavi. Ako nešto nije u redu sa ćelijama, ni ovo ne radi. Znači Vasiona misli zato što vi postojite i vi mislite. A vi mislite zato što postoje neuroni, druga bića, koji to što rade mi zovemo misliti, oni misle. Malo u veliko. Malo u veliko. Samo signali, ti misli koji prolaze iz, kad kažem, jednog skupa galaksije do drugog, koje su na slici su spojene, ti skupovi. To su ti kanali, putevi po kojima ide. Signali su ogromni. Znaš, tebi prolaze kroz neurone, dobro, do 20 volti može da da mozak signala. A tamo trilijarde volti. Samo signal toliko širok. Razumeš? Konstantno ide. Znači sve je povezano. Super. I Vasiona ne voli kad neko od njegovih organizama krene dobijati na svoj način. A ona hoće da izleči. I ako ne izleči, uništi, eliminiš. Zameni sa nečim drugim. Isto kao i kod vas. Na isti način. Vrši se zamena, adaptacije. Sam sistem. Mislim, dolazi signal i on se zaglavi, to on se modifikuje. Da dolazi drugi signal, do treći signal, imunni sistem dolazi signal i on kreće da modifikuje. Modifikacija znači poremećaj ekosistema. Za ovu zemaljsku kuglu. Poremećaj ekosistema znači eliminacija, čišćenje. Znači njegova glava više neće uceravati vasionske poslove. Moji komplimenti. Još pitanje. Imam dva. U tom onda nekom kosmičkom smislu gde bi se tu nalazilo, ako je ovo svest za nas. A drugo pitanje je šta bi trebalo od svega ovog da se menja ili šta čovjek uopšte može da uradi da bi promijenio način razmišljanja u svemu ovom? Adekvatno čemu da promeni? Pa pitanje je zašto bi menjao uopšte? Ajde na prvo odgovor. Ljudi moji, to što vi zovete svest, za vas je to, ima razmišljenja i mi imamo svest, to je nešto posebno. Nije to ništa posebno. To je samo forma načina procesinga. U Vasioni ne postoji taj način svesti
koji je ljudski. Vasiona sama je svest. Tako sagledamo to. Ali zato što tamo nema interesa. Ljudskog interesa. Više novca, više ovoga, na čemu se i bazira razvoj svijesti. Znači subjektivnost. Vasiona nije subjektivna. Ona subjektivno objektivna. Ona hoće da sačuvala sve. Takozvanom balansu, ne harmoniju. Balansu konflikata. Ušit, sam rekao nešto što će vas buniti. Da bi se održavao balans. Ono što vi zovete seks, što je super, to nije harmonija. To je konflikt dve krajnosti. To je konflikt. Kao rezultat od konflikta, sukoba, nastaju varijacije, emocionalne, elektronske, tako dalje. To nije harmonija. U ljudskom razumijevanju harmonija, kad se nešto, neka dva procesa usklade i teku isti. To ne prouzrokuje ništa. Kad dva koje se ne usklađuje se spoje, tek onda se prouzrokuje nešto treće. Znači, seks je konflikt dve krajnosti koji daje neki šaroliki rezultat. Sada, zamisli da vasioni balans, to je balans različitih konflikata, za račun čega nastaje treća forma ili evolucije. U harmoniji nema evolucije. U harmoniji ima finita la komedija. Balans konflikta je evolucija. Sad, vasiona subjektivno objektivna. Ona pokušava da ima sve. I konfliktne zone, ali konstruktivno konfliktne zone. Gde će se stvoriti nešto treće, a ove dve će nestati. Prouzrokovati. Tako da svest sa pozicije vasione to nije isto kao mi. Hoću više novca, ovo. Kad ti kažem svesti ćeš naređati 10 prioriteta i to je to. To je sve se završava na tome. Znači svest je redosled prioriteta, vaših, ljudskih. U vasioni nema prioriteta. Tamo ima balans. Na koji način? Irelevantno. Uopšte nije važno. Balans je važan. Znači nešto se dešava. Konstantno, kako nije. Galaksije nestaju, nastaju. Ista stvar. Seksaju se, nestaju, nastaju, nastaje treća. Nešto prelazi nešto drugo. Tako da svest u tom konceptu nije ljudska. Nemojte praviti analogiju. Kao građe, da, ali kao... Tu nema moralnih... Paritet, uvek paritet. Da, u stvari sa svim možete napraviti analogiju, jedino sa njom ne možete su te veštačke, no? Da, zato što je veštačka kategorija prilagođena uslovima tu. Da bi se ljudi razumeli, moraju da imaju veštačke prioritete. Prioritet je život, blagostanje, zadovoljstvo. A koji je to na nivo? To nije neki nivo razumevanja. Ne ljudsko, što ti je. Ne ljudsko, pa čovjek ne proizvodi mentalne talase koji pokrivaju ceo dijapazon vasionskog misli, nego samo mikronski fragment. Neka druga rasa proizvodi drugi dijapazon, treća rasa treći dijapazon. I sve ukupno nastaje ogroman dijapazon koji bi se mogla zvati dark energy. Ili kako već oni zovu to. Da nije onda možda namjerno tako uređeno, hoću neću, ovo mi se sviđa, ovo ne. Mogu, ne mogu. Apsolutno, moje dete pravilno postavilo. Konflikt suprotnosti daje novitet. To je pravilno. Ali konflikt suprotnosti može da dovede do eliminacije također. Pravilno. Ali kad ti imaš, upetam, 100 parametara konflikata, to je interesantno. Kad ti imaš samo 2, hoću, neću. I ceo konflikt ide između hoću, neću. Onda
faktički ceo potencijal ogroman, podeljen na belo i crno, a ne na žuto, crveno, bum, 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 bum. Znači, nema bogatstva, ima samo dva konflikta. Taj konflikt može da rodi samo jedan komad, jednu varijaciju. Ili da se uništi. A to je već, to nije bogatstvo, nego je to siromaštvo. Znači, svest već treba, stupila u fazu, vremensku fazu, sledeće evolucije svog postojanja, gde ovo treba da se menja. Opet će biti gradacija, sistematizacija, na osnovu novih prioriteta, novih razumevanja, ali da bi novo nastupilo, staro treba da bude poništeno. Ona samo sebe neće poništiti. Koja svest će ubiti samog sebe? To se zove samoubistvo. Ja, to je samoubistvo. Kad svest dovede do stanja self-destruction. Ali to nije cilj. Cilj je modifikacija, ne samoubistvo. Znači, tehnologija modifikacije nije data. A i da je data, ko će prihvatiti? Sam sistem takav kakav je, on je toliko rigidan današnji, on je toliko osetljiv, on je toliko vitalan da može da se sruši. Toliko bolestan već da može da se sruši. Lupetam, dete sa bombom na Newyorskom mostu, eksplodirat će most, ceo monetarni fond na svetu će pasti, što je već bilo. Pao monetarni fond, njemu plata se smanjila, mleko se povećalo u ceni, ono, i ti imaš krizu. Kriza dovodi do socijalne nemira, nestabilnosti, ličnih oštećenja i tako dalje. Znači, kako god ti pogledaš, da bi došlo nešto novo, staro treba da se sruši. Znači, ova svest sama neće se menjati. Koliko god da želite, ona se neće sama menjati. Sama će se boriti protiv svoje promene. Znači, opet veštački treba da se promeni. Ona znači... Kako će to da ide? To već ide. Trebalo bi da bude Dobro. pa se odložilo na neko vreme, a možda neki virus. To je dobro. Bolest odlično radi, znaš. Kad ti iznutra pustiš, i sama bolest ovde virus počinje da modifikuje. Jeste, to boli gadno, ali samo modifikuje neke prolaze pravi i tako dalje, iznutra. Znači, sve se modifikuje nesvesnim virusom. Sama svest ne kontroliše virus. Ona samo dobije novu varijaciju sebe. Bol. Na gotovo. A? Na gotovo. Na gotovo. To na gotovo, ono žešće sad. Kakvu formu virusa ćeš uneti, znaš. To nije bakteriološki virus. To je virus signal. Kako će on proraditi? Koji će ući u glavu i proradit će. Naprimjer, sfera. Da zavisi kod koga može. Gde eksperimenti još uvijek se nastavljaju nekoliko godina. To je forma virusa. Mekša forma modifikacije svesti. U šta? Nemam pojma. Pa to! Pa to! Kako nemamo pojma? Razumno, Ali važno da se promeni to. mi nemamo neprimjenljivo. Zato što... Vidljivo, ali neprimjenljivo. U socijalnoj sredini je vidljivo, ali neprimjenljivo. To je stvar. Socijalna sredina ne prihvata to sve. Ne može prihvatiti takvu formu analize razumevanja. Vidljivo, interesantno, kao umetnost. Interesantno, zabavno, la, do, bela, bole, la. Ali neprimjenljivo. Za sad. Ali ako ti stvoriš jednu modifikaciju, drugu, treću, petu, 10, 100, 10, 1000, ti već imaš kritičnu masu. I ta kritična masa krene da modifikuje sve ostalo. I tako nastaju novi prioriteti. Novi način nečeg.
Što Kazahstanci obožavaju da dođu tu? Upravo zato, it's new. Unknown. Nejasno. Ali osjećaji su tu, funkcioniše drugačije, a ne znaš šta. Ljudi su laki. Nisu prosti, ali vrlo jednostavni. A mogu da iskomplikuju za sekund. Normalno. Pražnjenje frižidera i sfera. Da, to je da pitam. Ja da, onda sam ja Da li treba prazniti uopšte ili samo zatvoriš vrata i ideš šit? Ili kako tu radi? Možeš i penicilin da gajiš. Aj mi reci ponovo pitanje, nisam kapirno. Šta? Ne, moje pitanje je bilo da li uopšte ima smisla da se prazni? Razumiješ, who gives the shit? Ili samo Ti ćeš zatvoriti vrata, ali se nije ispraznio. to Ti ćeš stopirati supply, ali frižider svejedno u tvojoj glavi. Znači isprazni pa onda... Dobro, kad bi ti znala kako se prazni, kako se puni, šta će Rubenov na ovom globusu. Kao to već da vi kažete, to sam... Ja se izvinjam. Ja sam već vidjela vežbicu neku, Da. Zato sam nešto što mi naravno ne vidimo to u vi već vežbama. radite u vežbama. Zato meni To vi već radite u vežbama, ali nemojte zaboraviti, te vežbe su eksperimentalne. To nisu laboratorija koja treba da stvori metodologiju. I kad se metodologija završi, ona nije završena i pokaže se kao produktivna, implementable, znači primenljiva za konkretno ovu civilizaciju, za ovaj profil svesti. Tek onda će ići u širenje. Da širenje toga ne znači svi će biti srećni. Mnogi će biti koji neće hteti da prihvate, apsolutno. Znači i forma plasiranja mora da bude vrlo blagoslinava, prilagodljiva. Ali svejedno tu će biti konflikta. Svejedno. Oni koji posjeduju kapital, oni koji posjeduju političku snagu, koji rukovode svetom takvim kakav je on, koji neće da izgube svoju mogućnost kontrola, a ti možeš da kontrolišeš svet samo onda kad ti znaš kako funkcioniše njegovo svesno stanje. Ako svi odjednom mogu da operišu sa who gives a shit, ti ne možeš njih da kontrolišeš. Oni su nepredvidljivi. Oni mogu ovako idejno skrenu levo. Bez problema. Gotovo. Svet za njih se nalazi van out of hand. I oni se plaši da će se svet raspasti na delove. A on će se raspasti. Znači, da bi došlo do evolucije, treba revolucija. Kritična masa. Kritična masa, postoji ide revolucija. Znači, prvo virus, kritična masa, revolucija, evolucija. Po nekim parametrima daleko blizu smo na kraju metodologije. Ima dođemo mala maska. I tek treba da se razmažemo. Da. Otprilike 25 godina formiranje konačne forme, zato što i ovaj majmun, ko se zove čovjek, se modifikuje sada. Prinudno. Znaš. Ne, ovo jeste isto. Ali utanjio je sadržaj, promenio se. Brzina se menja i količina sada. Plus emocije su sada izašle na površinu. Takve kakvi jesu. Neki su nestale. Naprimjer, greed je nestao dosta. Greed? Pohlepa. Stvarno? Da, pohlepa. Kud je otišlo? Nije kuda otišlo. Nema šta da se vata. Sve manji kolač, to je kolač. Sve manje je kolač. Kad ti imaš manji kolač, onda greed nije... Premnogo ti ideš na greed da bi dobio mali ovoliko. Neće da se trudi. Naprimjer, greed za vreme rata, poznat, njega nema. To nije greed, to je preživljavanje. Ali greed i podrazumeva kad ja imam 10, hoću još 100. To je greed. Ja imam i bez toga 10 puta više nego što treba. Ali hoću još. Ali hoću još, zato što nećem moram da se bavim. Šta da radim? Da. Šta da radim, razumiješ? Ja već imam 10, a mi treba samo 1. Pa što ne 11? Pa čime da se bavim? Kaže, uživaj. Pa uživam, hoću 100. Danas je baš bio tako neki politički u novinama. Glavni urednik jednih novina dobio je
da kažem, informaciju od ljudi s vlasti, kaže, mnogo talasaš, mnogo pričaš protiv Miškovića, pazi, možeš da odeš. Znači, već ono direktno. I on kaže da li da pričam i dalje ili da... On je rešio kao da priča. Sad, dokle, to je pitanje. Kašćemo se. Kašće mu se samo. A da li još neka emocija Nestaje. da nestane? Znaš kako, modifikacije emocije je normalno, to je lakše nego modifikacije svesti. Zato što emocionalni spektar, on je biološki spektar. On ne pripada mozgu, on pripada biologiji, hormonima. Biologija će uvek proizvoditi onaj spektar emocije koji je neophodan ili poželjan, u zavisnosti od same želje. A želja zavisi od sadržaja, od supply. Kad ti nemaš šta da jedeš, ti ne želiš Mercedes, ti želiš vodu i hleb. Vidiš, znači i emocionalni sklop tvoj se formira adekvatno vodi i hlebu, a ne Mercedes. Emocije su vrlo prilagodljive. Navika na emocije, to nije navika na emociju, to je navika na svesno stanje koje izaziva tu emociju. To je reakcija, tako je. Sa emocijama no problem. Ajde, još pitanja? Ja bih htjela vezano za klan, na primjer, da pitam. Da li biste mogli nešto da kažete kako je veza između tih misli koje, ajde, nisu naše i kla, kako oni jedno na drugo utiču, da li uopšte utiču, da li jedno bez drugog mogu i šta mi u svemu tome radimo ili kako vi kažete kvarimo? Odlično. Mi se nalazimo u mozgu, vasione. Mi jesmo, ne misli, ali parametar u mislima vasione. Znači, ako naš misaoni parametar ovoliki, vasionski misaoni parametar ovoliki. Šta god postoji u vasionskoj glavi pripada mozgu. Znači, vaš kla, to je sastavni deo vasionske misli ili signala koje se šalju. Okay. Zato opet se vraćam, nemojte se ograničavati vasionski mind, nemojte prilagođavati ljudskom. U vasionskom mozgu, šta god postoji u vasioni je deo mozga. Čak i tvoja fizička materija je deo mozga. Kao da tvoji neuroni, forma koja postoji tamo, koja omogućava rad, također sastavni deo misli ili misaonog procesa. Da se forma malo promeni, misaoni procesi ne idu tako. Znači, kla je sastavni deo vasionske misli. Ne znam kako sam mogao da objasnim, da li si ukapirala. On ima dosta. Znači, vasiona misli. Kad ti daje konkretan kvalitet kla, adekvatno tvoje biologije. I u stvari evolucijom kla onda i misli mogu mnogo da se menjaju, bez obzira na svest. Kla ne evoluira. Kla je bez toga mnogo širok. Mislim, ako mi pričamo o evoluciji kla, mi pričamo o mnogo većim razdalinama. Njegov kla, hajde kažem, 1000 puta veći po dijapazonima nego što je on sam koji koristi taj isti kla. Mogućnosti tog kla su katastrofalno velike. Nego njegov svesni parametar. Zato što takav kakav je. Samo koristi ono što kakav je on, zato što socijalno sredilo formirano. Koliko ograničuje sebe, toliko je. Znači, ako ga promenimo, zamenimo, evoluiramo, na primjer, 2000 godina napred, njegov današnji kla apsolutno zadovoljava te potrebe. Njegovih mogućih performanci za 2000 godine. Druga stvar što taj kla više ne odgovara kad se, na primjer, on digne na 3. nivo evolucionog razvoja. Na primjer, da poseti Mars, ne Mars, da ide u drugu galaksiju, da operiše u parametrima van vremena, gor dolje. A da ne raspadne njegova ta svest nova ili svest, da se adaptira na ovaj, na onaj način, ili
on kad bude bio u stanju da menja personality, kako god poželi, na to klan njegov nije adaptiran. Kad bude došlo vreme, dobit će se novi, evoluirani klan. Sa mogućnošću promjene ličnosti. Znači, što znači promjena ličnosti? Jednostavna promjena ovih reka. U zavisnosti od zadatka. I to će biti. Za sada je svest je ograničenje. Doći će vrijeme kad svest će biti instrument. Odeće koji ti koristiš u zavisnosti od zadatka. Ali to više nije čovjek. Tu nema hoću, neću, mogu, lepo, ružno. To je sasvim drugi spektar emocije. On ne može da ima tla ptice. Jako prosto. Zato što mu fali mišići, perje i tako dalje, automatski u mozgu kontrole tih mišića ti ovog onog. Da li svejedno, kad bi svijest bude bilo samo odličje, to će biti čovjek? To je samo čovjek koji sada svijest koristi kao majka. Što kažete, da, ptice ne možemo da koliko god da porastemo, ćemo biti to će ljudi. biti, ja ću reći, to će biti modifikacija gena koji je bio prouzrokovan na zemaljskoj kugli, ja tako objašnjavam, i koji za vreme svoje evolucije i transfera na druge objekte planete evoluirao. To se neće zvati više čovjek. Ali seed, seme, je ljudsko. Isto kao što ljudsko seme nije sa ove planete. Ali mi se zovemo ljudi. Ne zovemo se, na primjer, dragoni ili vanzemaljci. Znači, to je evolucija čovečanstva, koje se ne zove više čovečanstvo. Ne znam kako da ti kažem. Razumijem. Eto. U svakom slučaju, da se vratimo, kla će evoluirati. Onda, za sada, nema ni potrebe sljedećih 1000 godina da evoluira. Svest treba da evoluira, a ne kla. U tome je stvar, što vas je ona čekati da koristiš kla po što više moguće. A ti ograničava svešću to korištenje. Još razmnožavaš tu istu svest. Faktički to ti je isto kao obsesija. Naprimjer, sad se prenesemo u našu glavu. Neki deo tvoje glave razmnožava se i stalno sere. Čevap, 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 čevap. To je obsesija. I onda ceo sistem kaže, aman, dovoljno čevapa, ne treba čevap. Ne smeš, makaroni. Čevap, čevap. To, upravo to što se događa sada na ovom evolucionom periodu ove planete. Ovo je čevap evolucija. Rekli ste malo pre, trenutno se svest prinudno menja. Šta to znači? Da, rekli ste. Zato što svest neće da se menja. A šta je, ko je prinuđuje, mislim? Šta na nju utiče? Zemaljska kugla kao misaona ćelija, ili kao neuron, dobro, to je mnogo manje od neurona, sada se nalazi u karantinu, rekao sam. Upravo zbog čevap tih signala. Ona stavljena u karantinu. Ide suppressing. Znaš što je suppressing? Zabijanje, da. Gnječenje. Svest, da kažem, prinudno, ne da se menja, ne da evoluira sada, ali ne ispunjava, ne sere kao što je srala juče. Ne može da sere tako kao što je srala juče, nema više uslova tolikih. Ona je ista, ali utišava se. Tupi, tako ću ti reći, tupi. Zašto tupi? Zato što puštala kanale 1, 2, 3 osnovna putovanja, znaš. I da bi on pustio 3 putovanja, on treba tu da ima grašak, na primjer voda i so. Grašak je smanjen, zove se novac. Ostala voda i so i on dodao nešto. I onda faktički ne pušta tu, tupi. Zato imate toliko tupih ljudi na ulici.
Bukvalno su otupeli, zato što svest ne performira ko što je performirala pre, a novih namirnica nema. I ona ne zna kako treba da se ponaša. Budala kako hoće, kako se to odražava. Pogledajte kako narod vozi. Da. Strašno. Strašno. Ali baš se, dve budale se uvijek prepoznaju i prave uvijek neku Treću budalu. Neko sumnju. Okruženje budala. Zanimljivo, da sam Ako ste se treći, samo dva jedno ludaka budala. se odmah druže, dva alkoholičara odmah, dva narkomana, znači mogu da budu na bilo kojoj razdavi, oni se odmah prepoznaju i prave odmah neki sinkronizaciju, odmah su veliki prijatelji i ostalo. Dva normalna, trebaju vreme da se upoznaju, da naprave neku komunikaciju. Dva ludaka, znači ja sam primetio odmah ovako, dva narkomana, odmah se prepoznaju. Znači ne treba im ništa, jednostavno batko odmah. Ajmo da zajedno popijemo, znači odmah se drugari. Ajde narode, da privedemo kraju, inače ova tema nema kraja. Da. Nećemo ovo primiti. Proces mišljenja vi imate. Kako vi to radite? Sramota. Što vi iscerete, vi možete da zovete misao, ali to je sve. Nemoj da misliš kad ne znaš kako se to radi. Da. Negde je to bilo. Nekom što Ali mora da se misli. Ne možeš drugačije, mora vas i ona traži od tebe da sereš. U svakom slučaju, sad se nalazi u nekoj karantinu, inkubacionom periodu, vidjet ćemo kako će se odlučiti, da li će se modifikovati, kao da pokrivena. Vidjet ćemo, sad će virus doći. U stvari, antivirus je realno. Virus evolucije. Pa ćemo vidjeti kako će se ponašati. To ne znači da će biti izlečeno. Ako se ne izleče, eliminacija. To čovječanstvo misli da je neko veliko govno. Nije ono veliko govno. To je sitan proliv. Čak nije ni proliv, to je toliko beznačajno, znaš, za... Nije ovo evolucija koja rešava sve i svašta, čak u sopstvenoj galaksiji. No, ništa ne rešava. Potencijalno bi bilo lepo da dođe do nivoa kad njeno postojanje je mnogo važno. Mi se sad možemo da se hvalimo po ceo dan, ali osim nas niko neće čuti. Rubene, ta eliminacija je nešto tipa Atlantide ili nešto novo bi došlo posle toga ili ostaci bi se modifikovali dalje? Svaka planeta koja je u mozgu služi za, ima svoju funkciju, u tom mozgu. Planeta nije kriva što su ljudi budale. Napravit će se novi. Novi je za shit. Nešto ti je irelevantno. Ali ako ovaj kvalitet ovoga, operativnosti, se zaglavio, čisti se, napravi se ponovo. Tehnologija daleko nije ono što vas i ona traži. Sve što ona traži, to je ovo. A sve ostalo, to je podrška ovoga. Ti možeš to da ideš tehnološkim putem, ovim, onim, uopšte nije važno. Izvoli, jedno ti vas i ona, kopaj. Tamo ima sve. Kopaj, uživaj, samo formiraj. Ovo. I onda deformiraj. Da, ali nemoj se nadati, ako se odluči da se očisti planeta, i vi ćete biti u toj kanti. A ne ovako, tamo svi će da odu, ja ću sam da ostanem, odlično. Ima radnih mjesta kako hoćeš. Mali princ i ruža. Imam pitanje za narodnu izreku da je misao brža od vasione. Na šta se odnosi? To kaže dosta o narodu. Hvala mnogo, ovo je bilo za to. Nadam se da je bilo simpatično. Da. To je bilo odlično. Moglo bi ovako da bude. Da, slažem se da